Gogo, danas je najradosniji hrišćanski praznik, kako ćeš ga proslaviti? Dobro jutro, Hristo se rodi, mir Božji, srećan Božić. Ja sam se počestila u ponoć, postila sam ceo post i evo došla sam kod vas, gošća sam na ovo jutro na Pinku. Čim završim emisiju, idem kući, čeka me moj sin i bit ću naravno sa njim. Kad si spomenula svog sina, da li si možda sa njim pisala pismo Božić Bati, da li možda praktikujete taj vid, eto, prostora? Pa jesmo, napisali smo jedno malo pisamce, tako da sve to uopšte pred Novu godinu i Božić meni su najradosniji dani, kao naravno i Uskrs. Kad je u pitanju Božićna trpeza, da li si se ti pobrinula za to ili si negde uzela neki catering možda? Nisam catering, ali uvek je tu su moja mama i roditelji da uskoče, tako da su i ovog puta mogli. I danas je dan kada svi praštamo prosto. Da li postoji možda neka osoba koju si danas posebno oprostila neke stvari? Ja kad nešto pogrešim, ja se i pokajem. Kad su veliki postovi, ispovedam se. A oni koji su pogrešili prema meni, evo neka im Bog oprosti. Tako da ne razmišljam o drugim ljudima, isključivo razmišljam o svom sinu, sebi i svojoj porodici. Jedno pitanje za kraj. Danas je dan velikih odluka, kao što sam malo pre rekla, velikih praštanja. Koju odluku si prosto donela od ovog dana ćeš pokušati da primeniš u svom životu? Da li postoji možda nešto? Da primenim? Da promeniš nešto možda u svom životu. Pa ne znam, ja sam uvek za neke promene, ako to ima smisla, da bude bolje, naravno, uvek, ali ako je nešto okej, ne treba ni po svaku cenu menjati. Koliko hvala puno na ovom razgovoru.